Sa nama je danas Dejan Kovačević, student elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dejan iz Nove Pazove je bio džak generacije u osnovnoj školi u svom mestu i nosila clukove diplome u matematičkoj gimnaziji u Beogradu. A sad je na trećoj godini elektrotehnike i ima prosek 9.69. Čestite me na tako visokom proseku, na tako teškom pa, pa. fakultetu. Ostvarili ste i veliki uspjeh i kada si uspio da upišeš u elektrotehniku, pojam je zaista prestižnjeg fakulteta i to čak na budžet gde primaju mali broj. Od tebe sam čula da je to 36 u tvojoj generaciji. Seti se kako je to bilo biti na prijemu pa, za letu tehniku. Mogu vam reći, bilo je lakše kad sam trebao matematičku gimnaziju da upišem. Zato što, verovatno, četiri godine sam bio u matematičkoj gimnaziji i dosta toga sam naučio. Tako da nisu neke specialne pripreme trebale za, fakultet, za upis u fakultet. Tako da prosto ponovio sam to što znam, provežbu malo ranijih prijemnih i Nisi imao nikakve specijalne pripreme? Ne, za fakultet ne, za matematičku gimnaziju jesam, ali za fakultet ne. Ni one organizovane fakultete, obično su organizovane. Jeste, bilo je organizovanih, ali nisam ja išao na to. Tako da. A iz čega se sastoji taj prijemni? Pa prijemni se u principu sastoji od 20 matematičkih zataka koje sam, u principu, većinu tih stvari sam učio u matematičkoj gimnaziji, tako da, opet kažem, samo sam morao da ponovim to što znam i sve je bilo okej. Okay ko dolazi iz obične gimnazije, naravno, bolje bi bilo da ide na te pripreme, jer prosto tu se dosta toga nauči što je potrebno za prijemni. A da li uopšte ih... Da li uopšte imaš kolega iz tih, kako se reka, obične imam, gimnazije? Uh, iz običnih, da. Ima dosta iz matematične gimnazije, dosta je upisala to tehničke, ali dolazi prosto iz devete, iz, dosta iz beogradskih gimnazija, iz drugih matematičkih u Srbiji takođe, tako da, eto, odatle od atlas, principu kolege sve. Dobro. Uh, ovde si u osnovnoj školi bio džak generacije. Tako je. I to je najveća škola u našoj opštini, najviše džaka, znači najveća konkurencija. Uh, osnovna škola Raskla Nemanja Cveti Sava. I kako je to izgledalo kod tebe u generaciji? Pa, u, u, principu, u početku nisam toliko bio nešto vezan za ta takmičenja, ali dosta ljudi sam upoznal u stvari padati kad sam nekoliko početku bio i prosto kako kažem, oni su mi bili uzor da, da, da kreve na više takmičenja da idem i onda kad sam prosto na dosta takmičenja sam išao i počeo sam polako obeležim dosta dobre uspehe i tad ne, otprilike nekada sam i presudio da ću otići možda u gimnaziju jer išla mi dobro matematika u osnovnoj i, i tako to me odelo na, na, taj put. Kako to misliš da si u staroj pazovi, na nekim opštinskim takmičenima? Na, tako, na, tako je, tako je, dosta ljudi sam upoznao. I, i oni su me u principu na taj put ovaj, odveli da idem na dosta takmičenja, da... Prosto, da, volju za, za takmičenje sam dobio, da, da, da volim da se takmičim sa drugima, u principu. Dobro, a ovo osnovno školovanje, kako ti to izgledalo? Ima tu dosta predmetna i osnovno pa, Pa ima dosta predmeta, ali, ali, nije sad toliko, ovaj, nikad to toliko bilo problem, prosto... Išlo mi je sve i imao sam dosta rena da se posetim takmičenjima. Uh -huh. Tako to, obično sa dobrim, mislim, odličnim djacima, mm. osnovno i dosta im ide raznih predmeta ili iz različitih oblasti skroz. Tako da. I nisi se nikad kolebao da možda se opredeliš za nešto drugo, osim matematiku? matematike? Pa ti možda, sredo... možda onako, baš u ranijim godinama možda su istorija i geografija neke opcije bile, jer stvarno sam dosta volio istoriju i geografiju, ali presudio sam da odem prosto za matematičku gimnaziju. Mislio mm. sam da prosto od svega je verovatno najviše matematika zanimala, tako da sam tako rešio da odem matematičku gimnaziju. Da li to podrazumevalo da se posvetiš matematici u smislu da ideš na još neke časove? Postojalo je u to vreme već ovih društava, Arhimedes, pa ne znam, nije ti ni tako daleko to u Zemunu. A na primjer, je. da li si nešto od toga kao? Nisam uh, baš bio u društvu, ali jesam ja na primjer bilo takmičaj misliš, da znam da je to e, da, bilo usko tako. vezano sa Arhimedesom. Uh, to je jedini moj kontakt bio sa Arhimedesom, ali uh, u principu nisam na tako te dodatne časove. Jedno, jedno kad sam išao je bilo za upis u matematičku, znači tad sam uzimao, onako baš pripreme su bile kad sam išao. Da. Godinu dana su znači da bi se prosto upalo u matematičku. Da, matematička je ozbiljna škala, možda najzbiljnija gimnazija tako u, u, u Srbiji. I to si rekao da su bile prave pripreme, da. su na fakultet. Tako je. Znači, godinu dana sti ješao na časove matematike ili tak. kako. Tako je, znači godinu dana matematička gimnazija organizuje, Aha. znači od mlađih razreda, onako od četvrtog, petog pa sve do do osmog i pripreme za upis, znači sve organizuju. Vikendno su se držale te pripreme, godinu dana su trajale. Bilo je nas nekoliko širom Srbije su dolazili tu i imali smo izbirku namenjenu specijalno za to i i prosto tako sam se ispremao najviše, ali, ali, moram da kažem, stvarno je bilo mnogo teže tad uh, nego za elektrotehnički fakultet, kada je trebao upis da bude, jer sam prosto ovde, kažem, opet prošlo četiri godine, sve mi je bilo poznato, a ovako stvarno je bilo i, i prvi prijem nikada, znači prijem nisam održavao pre, obično prijemno da, da. za za upis srednje škole, tako da stvarno je bilo onako malo stresno sve to i U odnosu na onaj program matematike koji si imao u osnovnoj školi, kako su izgledate pripreme? Se to mnogo razlikovalo? Mnogo. U, u, e, bilo je slični e, zadacima sa takmičenja u principu. Znači, za pripreme za takmičenja su bilo onako... Nije sad toliko bilo jako ono, da se redovno ide. Bilo je ono, svake nedelje par časova, ali ništa kao ovo. Ali u principu to su ti zadaci, kao sa opštinskih okružnih takmičenja. Znači, dosta teže nego običan program u osnovnoj školi. I te pripreme su vam držali profesori matematičke gimnazije ili... Tako je. E, meni konkretno je bio jedan profesor u penziji koji je bio, ali predavao je dugi niz godina matematičko i on je držao e, moje grupi koja je bila. Uh -huh. A koliko ja. ste bilo u grupi? Da li pa, imalo koko, ikakve veze? Da li ste išta radili timski koko, ili svakakvog sada? Koliko se ja sećam, bilo je, pa možda i 30-etak u mojoj uh, grupi. Da, znači kao razred u principu. Pa u principu profesor je radio zadatke pa ako neš, neko nešto zna može da odi i da uradi i to je tako bilo. To je individualan posao. Tako je. Da, matematika se tako i radi. A koja ti je oblast um, najinteresantnija bila u matematici kada si se odlučivao recimo za matematičku gimnaziju? Zašto baš matematička gimnazija? Pa šta znam... Nije, nijem baš neku specijalnu oblast, ali ono... Šta ti je najzanimljivije u matematici, na primer? Pa, me na primer, šta znam... Ajke, trigonometrija mi je onako baš, dok sam bio u matematičkoj, dosta, znači ono, sinusi, kosinusi i ostale stvari, to me onako dosta zanimalo. Ovako, pored toga, premet u matematičkoj je bio, zvala se analiza i algebra, to me, dosta onako zanimalo više od svega, pa eto, da kažem i ranije neke stvari od atla su me dosta zanimale. I... Koliko u matematičkoj gimnaziji ima specifičnih predmeta, kažem matematika? <laughs> pa ima dosta, znači svake godine bar dva, tri predmeta bude. U principu podaju je na tu analizu što sam spomenuo i na geometriju, pa sad svake godine bude, ne... analiza je svake godine, sve četiri godine je analiza bila geometrija, se menjao naziv, menjale se stvari koje su se radile, ali uvek bude neki premet iz toga. Dobro, i pored toga imate Imamo, prilično redovan program gimnazijski? E, poprilično je slično. Poprilično je slično. E, za neke stvari su možda slični kao, kao srednja stručna škola, ali u principu to je gimnazijski program, znači svi predmeti koje se uče u normalnim gimnazijama, sve imaju matematičkoj gimnaziji. Koliko se predmeta imao? Koliko se ja sećam, bilo je od Otprilike, negde između 8 i 10, koliko sam, otprilike koliko se sećam. Ne više? Svake godine, da, svaki, tako, ne. tako. Uh -huh. I bio si Vukovac, matematički. Tako genetirze. je bio sam Vukovac. znači, koliko je bilo Vukovaca, ako se sećaš od tvoje generacije? Pa dosta, dosta je bilo. Stvarno? Koliko se ja sećam, bilo je... Više od osam, sigurno. U, u mom razredu, pardon, u mom a, razredu, vas... a generacije stvarno a, dosta bilo, tako da... A ima da... koliko odeljenja? Četiri na Ima pet odeljenja, mm. od kojih jedno, uh, znači, ja da kažem, ima jedno specijalno odeljenje, ako ikad čujete onako neko je na međunarodnim takmiče, Dobro, oni su ne, specijalni, oni su, oni su da. najbolji. A ostala četiri odeljenja, sad kažem, normalno odeljenje matematičku, ali mi radimo dosta teže stvari nego u drugim gimnazijama. Uh -huh. Znači, ima pet odeljenja, pod, od prilike 20 učenika to sad varira i prosto dosta je vukova sa stvarno bilo što govori o kvalitetu i učenika i, i o gimnaziji. I da li ostajete u školi kao i u običnoj gimnaziji časova šest? Sve. Ne, Jedina stvar koja je možda po, po nas bila bolja je što nismo imali dve smene, nek smo uvek Aha. išle ujutru. I ne onako rano ujutru, nego je pomereno malo bilo da časovi kreću u principu, čini mi se u, u devet sati ja su kretala. Znači, časove su kretali, što je dosta, dosta dobro je bilo, znači, i da se navikne da se ustane ranije i za sve. Tebi je to odgovaralo kao putniku, ti si sve vreme putala, tako? Putoval, je. tako je, jesam. Znači... Je ja to bilo teško da se organizuješ? Pa, onako, Zimni. nekad, nekad da, nekad ne. Pogotovo prevoz je onako malo škakljiv ponekad, tako da... A nekad smo imali i blok nastave, koje su kasnije jedino, to je bilo posle podne i to je onda malo zapop putovanje jeste malo problem. Mm -hmm. Koliko se dnevno učio? Ili je sistem rada možda takav da i nemaš mnogo kod kuće da radiš? Pa ima da se radi. Ima da se radi, mora se i na, na času ovaj, dosta pratiti šta se radi, ali mora. I opet se ja na sve analizu, za to je stvarno bilo, za taj prenec se stvarno mora dosta raditi. I to si mogao samostalno, bez ovaj, da si da uzimao neke dodatne časove? Pa da, u principu sve sam samostalno radio, ali mora, mora dosta da se radi, znači nije, ne sme se zabušao uopšte. Osim toga što si se spremao za matematičku tih godina danas dana za profesora matematičke gimnazije, si nekad dozimao da neke privatne časove mm. iz bilo kog predmeta u toku školovanja? Mm, nisam, nisam, tako da... da. Šta te je opredelilo za elektrotehniku? Pa, u principu, dosta dobrih stvari sam čuo za za taj smer na Jafsotekničnom fakultetu, softwareski inženjeri, tako je. I, generalno, prosto svi na vestima čujemo da se IT sektor dosta razvija, da sve je popularnije, da su dobre zarade i prosto, eto, tako sam se opredjelio. U principu, kad sam počinjao da idem u matematičku, programiranje mi i nije toliko išlo koje je glavna stvar za ovaj smer, ali posle sam se navikao i krenulo je da me zanima, pa eto, Uh, možda je više nego matematika i zato da sam upisao baš ovaj smer. Bio sam se dvomio da odšao matematički fakultet da odem ili ću na, na ovo da odem i eto na kraju sam rešio ovo da... Mislim Neodobira. da je već interesovanje za elektrotehniku i da je lakše upisati matematiku na prirodnu matematičku. Mislim upisati u principu, u principu. samo, da, ne manje interesovanje. A inače je Pog... teško jedno i drugo to uopšte. Tako, evo, po, evo mogu da vam kažem otprilike kako je meni bilo za upis, sad ovo će malo, ja kažem, lako je bilo sećam se za moj smer se хиљаду učenika prijavilo od kojih je samo u, u prošle godine 30 je bilo na budžetu a posle se povećalo na 36 a le početku je 30 A ukupno primo koliko Ukupno 180 od kojih su 30 na budžetu Svaka čast Pa to znači da се imao maksimalno poena U principu skoro i ne može znači 92 3 od 100 mora da se ima na prijemnom tako da Pa svaka čast pa. <laughs> da A ovako deluje kao, nisi se nešto mnogo pripremao, sve si a, radi a, u školi, opet, opet ali kažem, nisi u škole, znači... Opet kažem, to, dosta toga zahvaljujem, radiš, zahvaljujem i sve... Stvarno nema sam... drugačije se radi to nego sistematski, la. Tako je. Nema tu spremanja, ne znam šta je ispita, kampanjski to. Tako je. Nemoguće. Nemoguće. <laughs> Tvoja oblast je softwarski inženjering. Objasni malo da, da se razume ovaj, pa i oni koji nisu stručni pa, za to. Pa to je dosta dosta je š, dosta stvari se dosta je širok pojam sa automatskim inženjerstvom, znači dosta oblasti ima podoblasti. Ima i stvari koje su vezane baš za za programiranje i pravljanje aplikacija, ima dosta toga što je vezano baš za hardware računara, baze podataka, internet i sve ostale stvari. Dobro, a šta tebe tu najviše interese? Pa, me je konkretno najviše, znači, za vez, stvari vezane za programiranje, za pravljanje raznih aplikacija. Uskoro ćemo imati i predmet vezan za programiranje internet aplikacija. To me dosta zanima da dobro naučim kako se radi. Ovaj, da, to ima radi. široku primjeru i Tako sve Tako Da. Prosto danas se ne može bez, bez tih stvari. Sve funkcioniše preko toga, tako da... Da. Kako gledaš na ove um, primedve, kako da kažem, da, da kao pre, i preveliko, recimo, kažemo, digitalizaciju, da mlade ljude koji se mnogo zanimaju za to, a manje za, ne znam, neke druge nauke ili uopšte neke druge aktivnosti vezane za pa š... prirodu, ne znam, fizičke aktivnosti. Pa šta znam, mislim... Sve se mislim... to nekako povezuje sa telefonima, sa... Mislim ovi... da, da ne može ništa loše da bude. Mislim da se samo ubrzavaju stvari, da, da bude lakše iz neke prijave, na primjer, u zdravstvu, mislim da, da dosta ubrzava stvari nego što je trenutno. Mislim da, da je svakako bolje da se što pre u svim oblastima to digitalizujemo i... i, i... Da znam, poneko se plaši i zazire od tih, ne znam, pametnih kuća, pametnih telefona i tog nečega što kao sve se kontroliš, ali šta kao ako se Miste to jednom poremeti... Kontrolisanje, poremiti? zračenje i ostalo. Pa nešto, <laughs> između ostalog to, a i drugo, strah od toga da se nešto tu poremeti, pokvari. I onda ti, kao gubi se kontrola, kao čovek da gubi kontrolu nad aparatima, nad ne znam šta, zato što se to sve prepušta nekom digitalnom, pa, tako mi, malo mistično deluje. Pa mislim ovi... da, mislim da još neće problem biti da sad tehnologija prevaziđe čoveka, mislim da još nismo do... do do tog stadijuma došli, ali... A, a, misliš da li ćemo uopšte, mislim, ja da se nadam pa, navi, da ćemo uopšte doći. Pa <laughs> sad. Mislim, pogledajte samo u poslednjih 20 godina koliki je razvoj koliko se sve to razvilo, ko zna šta će biti za narednih 20 godina. Pa ovde neće nikad od, ovaj, odlučivati tehnologije. Mislim. Te na, nadamo se, ali ko zna. Da. U kom smislu bi ti a, uh, želao da se usavršavaš? Mislim, šta, šta sad imaš, koje predmete imaš na elektrotehnici, ti si treća godina, ili to postoji nešto kao opšti, smer pa, pa posle se odvaja u, ili u kako to kažete. U principu ima glede? ima drugi smer na početku kad se upisuje, Dobre. ima baš da. spreme koji da kažem ofti smer koji se dalje deli, a kod mene ste ništa ne deli, znači samo nastavljamo. Ti se već izabrao sve. Tako mm -hmm. je, tako je. I u principu u pore godini su više predmeti generalno za gimnazija i tako a kažem da sad da se ne ubace odmah u sve to. ali ima i programiranje mora odmah da se počne sa programiranjem dosta. I kažem, znači ima dosta predmeta koji, naravno, izučava i razne programske jezike, ima dosta za baze poataka je vezano. E, nema konkretno za hardder, da sad mi e, čačkamo po kompjuteru i sve to, ali prosto kako to sve izgleda na papiru, mora da se, da se zna, u principu. Uh -huh. Tako da ima dosta iz arhitekture računara, predmeta. Ima, naravno, i matematike, potrebna je matematika za ovo da se... Bar, do, do dobro zna matematika. Tvoj smer delo je da je prestižan smer, odnosno da je možda i najveće interesovanje bilo za tvoj smer. Poprilično. Da, da, da. Dobro. I nema se ukupno mnogo ondje na evo infrastruktur. I kako organizovano sada studiranje? Pa ja se kako ne znam ranije tačno kako je bilo, ali konkretno Nije bitno. Čet... <laughs> bilo je 5 <pet> godina. 4 <laughs> da. godine e, uglavnom traju svi fakulteti, nakon čega se može upisati jednogodišnji master i to je to. I ti kad završiš te četiri godine, sad si na trećoj, da li već znaš šta će da radiš za master? Pa sad, razmišljam da, da li generalno upisati, verovatno, hoću da ja prosto traji jednu godinu. Da, da, da. Prosto šteta da se ne završi ta jedna godina kad već može. Sad da li ću inostranstvo ovde, još nisam odlučio. Sad neko bi rekao, uzimao sam tako premete jer oni tamo traže dosta matematičkih stvari tih bodova da se dosta ima da bi se lakše upisalo nešto, neki master, ali šta zna, nisam još sad toliko odlučivo o tome, možda čak i ovde ostanem, uh ali ko zna. Je li imaš prilike da uporediš, na, ne znam, u nekim, ne znam da li komunicirate sa nekim drugim fakultetima, u nekim drugim zemljama, da li se susrećete na nekim studentskim, ne znam, ja, da, to su, pa, više nisu takmičenja, nego neki pa konkretno sa kampusi kongresi no, kon konkretno sa inostranstvom postoji elektriada na primjer sad ja nisam mm -hmm. konkretno učestvovao nikada ali, ali ima dosta ljudi sa arhitektskog koji učestvuju na elektriadi to što se tiče inostranstva ali geralno dosta se čujem sa sa ljudima koje znam po drugim fakultetima mm -hmm. i prosto ima nekih sličnih smera kao je moj ali geralno mislim da ljudi kad kad se spominje nešto vezano za IT, da se uglavnom na, na ovaj moj smer misli da je naj, najprestižniji što vi da. kažete. Da. Mislim, da li držite korak sa kolegama u svetu? To svakako. Prosto, evo, šef našeg odseka je baš pričao na, pri upisu da, da je program za naš smer baš pravljen po uzoru na, na druge fakultete u inostranstvu da prosto nama bude bolje za, za kasnije, za, za posao i sve ostalo. Da, pošto ćete i vrlo globalno sarađivati, to na čemu tako radite je, je tako sasvim tako globalna stvar. I, predpostavljam da su dobri uslovi za rad, da imate dobro opremljanje. Tako je, ima, znači prosto ne postoji sala bez kompjutera u principu, no, da. Bar što se, naravno ima i sala za premetljene gde ne treba i toliko kompjutera, ali ima dosta sala sa kompjuterima. Za lab vežbe i za sve treba naravno dosta kompjutera, tako da ali po priredno su dobri uslovi. Da li vama sarađuje sa vama sarađuju neke firme? Da li naručuju neke projekte od fakulteta i da li vas uključuju u izradu nekih komercijalnih stvari, pa, na primer, nekih stvari za privredu? Da li to postoji neka potreba i neka saradnja fakulteta konkretno, sa ne znam, konkretno konkretno mislim da nas kao studente još ne uključuju, ali postoji dosta dosta firmi koje podržavaju fakultet, da sa da kažem sponzori su fakulteta prosto da Ja sam ne znam tačno, ali pretpostavljam da se kasnije da, da možemo da odemo u prakse baš od tim firmama koje sarađuju sa, sa fakultetom. Ali imate praksu kao obavezu? Kao obaveza na kraju, naravno, praksa, ali može se i pre toga, naravno, u nekoj firmi otići na praksu. Evo, ja sad razmišljam da ću otići na neku praksu. Ja, koliko ja znam, može da zameni to na kraju, da se s tim završi odmah što ranije, to bolje. Ali imate li diplomski rad? Ima, tako. ima naravno i diplomski sve. Znači, diplomski rad i praksa... Je to praktičan obi... rad? Mislim, diplomski je... Teorijski je pa, praktičan. Pa, sad generalno nisam, nisam razmišljao konkretno šta ću da radim, ali... Ali, dosta znam da su ljudi pravili aplikacije ranije, znači... E, da, to mi... Naprimer, dosta da. praktičnih stvari da... Da se urađuje, da se pokaže da li to sve radi kako treba i... Da se odbrani i... Da bude lep, lep projekat i za kasnije. Da, pa se družite vi na grupama. Ovaj da, onako da. studentski. Da. Ti dalje putuješ ili uh, ili pa pa konkretno sam se malo malo sam sad promenio pošto uh, obaveze za fakultetu mogu da variraju, mo može ceo dan da da predavanja i lab vežbe. Tako da sam ja u dom počeo da da idem. Išao sam dosta redovno dok nije počelo sve sa koronom, onda je malo malo je to sad sve stalo prosto. Znate već kako sve, da. sve je bilo poslednje, poslednje godine, da, tako da. da. Komplikovanije i, da. Planiraš master, to smo rekli najvratnije pošto je godinu dana i nisi sigurno još da je kako dosta iz tvojeg, mislim, ne samo iz tvojeg generacije, nego iz matematičke gimnazije, sa tvojeg fakulteta, dosta ljudi da odlaze u stranstvo. Tako je. Oni ko se vraća, ali prvotno se oprobaju tamo gde misle da je ne znam, najbolje. Pa sad, kako ja sad mislim na to, verovatno, postoje druga mesta u inostranstvu gde možda jeste bolje, ali nigde nije komotno, tako da kažem, kao, kao u svojoj zemlji. Tako da ako može da se nađe neki dobar posao za dobru platu, naravno mislim da, da treba ostati ovde. Dobro. Šta bi ti, mislim, sad, možda znaš, možda ne znaš, Ne ne pitam šta planiraš, ali šta bi želeo da radiš u budućnosti, kako zamišljaš? Pa svakako nešto u IT sektoru, sad, tačno konkretno koja kojoj oblast, mislim da opet kažem, svakako neko programiranje, pravljanje nekih aplikacija, rad u nekoj firmi i tako, tako te stvari, na primer. Uh -huh. Da li imaš vremena za neke aktivnosti kao što su sport, kao pa, što je... Pa trenirao sam dosta dugo tenis, dok nije počelo i ovo sve sa koronom, malo je fakulta, tako da, ali dosta dugo sam trenirao tenis. A ovde u Novi Pazovi? Tako je, tako je. Koliko dugo? Uh, koliko ja... 5 godina, 6. I, I više od toga mislim da i osam, devet je i 8-9 godina bilo, tako da baš dosta sam trenirao tenis. I onda nisi više stizao? Pa, i nisam stizao i prosto možda je neko zasićenje bilo i sve, tako da... Uh mm -hmm. I što ti još zanimaš, to nije ovaj škola i elektrotehnika? To, generalno, zanimljujem, mislim, koji su i onako knjige, filmovi. U slovno vreme, kad ja oznam da pravim, da programiram nešto, da pravim neku aplikaciju, prosto to me malo zanima. A i treba će, vjerojatno, za kasnije, pri nekoj praksi, ljudi gledaju dosta to. Pored toga, ono, naravno, zanima me sport, pa se gleda na televiziji dosta toga. Naravno, tenis najviše od svega Znači sport, da. Tako je, tenis najviše od svega. <laughs> Dobro, da. da. I družiš se, pretpostavljam, sa generacijom. Koliko, koliko može da se stigne od obaveza, ali da. Da. Da li sad dazivaš na ono kad te neko zamoli da mu popraviš nešto na računaru <laughs> i tako nešto, nešto skroz laički, kako reaguješ pa, na te stvari? Pa konkretno dosta mislim, rođaka me tako pita kad se nešto pa, da li uspem, ne uspem. Uglavnom uspevam da popravim, ali, ali, da da. naravno da se zavijam. Da. Pa dobro, hvala ti na ovom razgovoru i želim ti mnogo hvala uspeha. Hvala na pozivu. Čućemo se kada budeš, ne znam, <laughs> naučnik. <laughs> Nadam se.